Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u prvi tim. Tema današnjeg videa je najčešće korišćeni pokret u svakodnevnom životu, čučenje. Znaš ono kad vidiš decu u parku da ovako sede na svojim petama i da nešto rade, zaneseni onako drugi sat već su ovako i uopšte nemaju nikakav otpor, nemaju problem da ovo rade. Meni je to bilo čudno kad sam krenuo da se bavim svim ovim stvarima, kako sam to, a kako ja to ne mogu. A u stvari, fora je u tome što mi u jednom trenutku prestanemo da se igramo kao deca, prestanemo da istražujemo i da mnogo budemo zaneseni stvarima i prestanemo da čučimo toliko, a umjesto toga nas stave da sedimo, stave nas za kompjuter i ne radimo ove stvari. A znate i sami da ono što radite veći deo vremena postajete odlični u tome. Tako da ukoliko nešto ne radite skoro nikad, verovatno da ćete imati i manjak mobilnosti, i manjak snage, i manjak stabilnosti i mnogo toga drugog. Naš zadatak je sada da vratimo čučanju svoj svaki dan, da postanemo dovoljno mobilni, ali i dovoljno funkcionalni za svakodnevni život. Svako ko ima noge koje rade i donji deo tela koji radi, mora raditi čučnjeve svaki dan i mora ih vežbati. Tako da ćemo u ovom videu da se bavimo svim vrstama čučnja, pre svega bez opterećenja, air squat, onda zadnjim čučnjem, prednjim čučnjem, split squat, overhead squat i pričat ćemo o tome kako da se dobro radi, šta nam je sve potrebno, kako ga vežbati na početku, kako kad si napredan vežbač i naravno koje su najčešće greške, šta ako te bole leđa, šta ako te bole kolena, saznaćeš sve o čučnju, ovo je čučanj 101. Pre nego što krenemo sve redom, moram da napomenem jednu stvar koja je apsolutna istina. Svako telo ima svoj pravilni čučanj, svoju formu i sve ostalo. Zašto? Zato što se antropometrija mnogo razlikuje. Dakle, neko ima duži gornji deo tela, neko dužu natkolenicu, neko dužu potkolenicu, nekome su kukovi malo otvoreniji, nekome zatvoreniji, tako da ne postoji ono univerzalno šta je dobar čučanj, nego svako treba da nađe način da dobro rasporedi težinu na napred i na nazad, da ostane čvrst, da ostane u balansu i da jednostavno otvori kukove kako treba i da se spusti dovoljno i da ima dovoljno mobilnost. Tako da ćemo sada krenemo od ozdo na gore, bez opterećenja, pa ćemo onda se uhvatimo i opterećenje i svega ostalog. Kao što svaka kuća ima dobar temelj, ima dobru osnovu ili ako nema, ruši se, tako isto kod svakog čučnja, pre svega stopala moraju da rade dobro, da budu dobro postavljena i da se shvate. Pričalo se ranije da oslonac treba da bude na petama, to nikako ne važi, zato što čim se uhvatiš za neki eksterni objekt, kada oslonac je na petama ili prstima, odmah će da postane na drugoj strani oslonac, tako da od toga nema ništa. Stopala treba da budu cijela na podu, pete u širini ramena i po meni prsti malo na stranu. Ali to je već ono što se razlikuje od čovjeka do čovjeka, tako da treba probati. U svakom slučaju, evo nekog mog stava za čučanj, prilično je široko i to je to. Ja volim da se čučanj radi bosih nogu, pogotovo u početku, zato što treba naučiti opet da koristimo stopala. U jednom trenutku smo ih samo stavili u patiku, cipelu i one su dobile taj oblik, ali i mnogo manje funkcije. S druge strane, treba jasno palac staviti za bodenu pod i onda raširiti prste i onda se svim prstima i petom uhvatiti za pod da to bude onako čvrst grip da jednostavno ne može da prevagne ni na jednu ni na drugu stranu ako mi sve radimo dobro. Kada želimo da krenemo da silazimo u čučanj, držimo se baš dobro za podlogu, onda u istom trenutku treba da otvorimo kukove i kolena, a da nam je telo uspravno. To je veoma važno uraditi, zato što ukoliko otvorimo prvo kukove, što mnogi rade, dakle mnogi prvo odu zadnjicom unazad, mi u stvari dobijamo pogrešnu dužinu stomaka ili ti dužinu na kojoj stomak ne radi baš kako treba. Dakle, ako je ovo dužina moja u neutralnoj poziciji, ja treba da otvorim kolena i kukove na ovaj način i da to održim, a onda u jednom trenutku kada kolena više ne treba da idu napred, treba samo da odem nazad u kukove, ali u svakom slučaju treba da ostanem te iste dužine stomaka i upravo razlog velikog broja povreda u donjim leđima jeste ta hiperekstenzija ili moment kada se krene zadnjicom na nazad, što znači da smo diskuse s ove strane stisnuli, a da su s ove strane nabubrili. Nekome može da ne bude ništa milion puta, a neko jednostavno posle 1000 puta već kreće da osjeća nelagode, kreće da osjeća da mu je disk nabubrio i tako dalje, tako da treba biti jako pažljiv u suštini sa dužinom srednje linije. Kako se spuštamo u čučanj, jasno je da se koleni kukovi prvi deo otvaraju zajedno, a da će onda više kukovi da idu nazad i sada je u stvari fora ostati na celom stopalu
u dnu čučnje. Ono što je veoma važno znati jeste da je zadnjica deo leđa. Vidite kako to izgleda i vidite kako je dobro održati lumbalnu krivinu. Nasuprot tome, ljudi misle da treba da odu što niže dole i onda jednostavno gube tu lumbalnu krivinu na ovaj način. Mi to zovemo butt wink i to nije dobro. Ja to znam, osjetio sam na svojim leđima i osjetio je moj krevet mene na sebi. Tako da u svakom slučaju spuštamo se do one pozicije kada osjećamo da nam je lumbalna krivina tu i ne promenja. Ovo je ujedno, ukoliko imamo dobru mobilnost, kraj obima pokreta u zadnjici. Što znači da ukoliko ovo radimo sa neutralnom lumbalnom krivinom, mi možemo da osjetimo kraj obima pokreta tu u zadnjici. I kada gledate weightliftere, to je ona pozicija iz koje se oni odbijaju. Dakle, dosta te elastične sile dolazi upravo iz zadnjice. Kada krenemo dalje da se penjemo uz telo, vrlo je bitno da trup držimo stabilnim, vrlo je bitno da se dobro utegnemo na nivou dijafragme. Kako se to radi? Kada pričaju da stomak dosta radi u čučnju, onako stisni stomak, ja ću vam odmah reći da stomak skoro da uopšte ne radi i da jednostavno samo leđa mogu raditi ukoliko odemo u pretklon, mada ukoliko smo dovoljno uspravni, čak i leđa ne rade preterano, ali ono što treba da uradimo sa stomakom je da ga uvučemo. Time ćemo da približimo stomačne mišiće kičmi i to je veoma važno, ali u isto vreme treba da napunimo 30% dijafragme vazduhom i da to onda stisnemo tako što ćemo da zatvorimo usta i nos i da krenemo da guramo vazduh. To stvara intraabdominalni pritisak koji će naš grudni koš da drži na mestu i jednostavno da nam omogućuje tu stabilnost u srednjoj liniji tela. Dakle, kada hoću da čučem, pogotovo sa nekim većim opterećenjem i tako dalje, radimo ovo. To je to. I naravno, kada radiš tri ponavljanja, nešto ekstra teško i tako dalje, možeš lagano jednom da se utegneš, da odradiš tri ponavljanja i onda da pustiš teg i da otegneš. I ovo je jako važno znati ukoliko želite da koristite pojas za dizanje tegova, važno je znati utegnuti se u stvari, a ne samo držati pojas kao da ste sazidali zid. E sada kada stignemo do gornjeg dela tela, vrlo je važno znati da kao što kukovi i donji deo leđa imaju onu stabilnu poziciju kada se vidi lumbalna krivina i kada je zadnjica deo leđa, tako isto gornji deo leđa, bez obzira da li radimo čučnjeve, da li nešto drugo radimo s nekom drugom kilažom ili jednostavno guramo i vučemo, treba znati da je stabilna pozicija za gornji deo leđa jer su ramena nazad i dole i apsolutno nismo uključili trapeze, apsolutno nismo podigli ramena ka ušima, a to je upravo ono što na smartphone postura tera stalno da radi. Mi sve vreme ovako provodimo vreme i onda kada treba nešto teško da uradimo, mi odmah hoćemo da uđemo u taj položaj. To ne samo što je opasno, nego i nije funkcionalno i onda se sve raspadne i ne izgleda kako treba, a mi nećemo to tako da bude, da? Tako da, ramena nazad i dole, stabilna pozicija i sad, bilo tu tegova ili ne, ti se spuštaš u čučanj na ovaj način i to je to, pozicija ti je stabilna. Ruke uvek koristim kada radim čučanj bez opterećenja, zato što će one malo da mi dodaju uspravne pozicije. Jer evo, ja sam sad negde na granici, ukoliko samo malo sklonim ruke, krenuo sam da padam. I to je zašto ljudi mašu rukama kada rade čučnjeve, ali znamo i one gym ninja što udaraju blokade i tako dalje, imamo svašta tu i ja podržavam, udaraj blokade, bacaj magije, to je super. I sada kako smo se spustili u donju poziciju, dobra je fora znati da glava treba da ide sa telom. Naravno, postoje razno razne škole čučnjeva, postoje načini da li je to weightlifting, da li je to powerlifterski čučanj i tako dalje, ali ono što u osnovi treba znati jeste da je kičma jedno i da ne možemo da odvajamo donja, gornja, leđa i tako dalje, nego kičma je najstabilnija i u najboljoj poziciji ukoliko si ti u neutralnoj poziciji. Što znači, kada uđeš u čučanj koji je, na primjer, sa malo više pretklona, glava treba da ide sa kičmom ili ti ovako. E sad, kad mi izađemo iz te pozicije na ovaj način, to u suštini znači da kad bi stajali, držali bi glavu ovako i to nije funkcionalno. To nam ne treba, ali opet naravno treba se fokusirati na prioritete. Ja mislim da je vrlo važno pre svega dobro postaviti stopala, da se držimo za pod, kolena, kukovi, intraabdominalni pritisak, a onda i sve drugo. Kako smo sišli u čučanj, dobra fora je razmišljati da guraš pod od sebe. Zato što ukoliko razmišljaš sada o svim tim zglobovima, može se desiti da se oni razdvoje, da izgubiš malo motorike i stabilnosti, a ukoliko samo iz tog čučnja hoćeš da odguraš pod dole, onda će to biti bukvalno ono jedan fluidni pokret i to je super.
Sad smo stigli do zadnjeg čučnja koji je po meni, ajde da kažemo, osnova neka i većina ljudi koji kreću da treniraju mogu da rade zadnji čučanj. Ukoliko to nije moguće zbog mobilnosti zglobova ili eventualno kukova, ja onda uvek ljudima dajem da drže nešto u rukama, što će u suštini malo da im promeni težište, da izgleda više kao prednji čučanj i samim tim što će malo promeniti težište, ljudi će da budu uspravniji, više da angažuju kvadricepse i tako dalje. Osnovna varijanta može biti i safety bar čučanj, to je šipka koja ima dve drške ovde i onda se zadnji čučanj radi na ovaj način i to je jako dobro za one koji imaju problema u mobilnosti sa ramenima i tako dalje ili zglobovima, pa ne mogu da drže ruke ovde. Ipak, da mi krenemo da pričamo o zadnjem čučnju, ja mislim da je to osnova i mislim da svi treba da teže tome da ga rade dobro i kako treba. Pre svega, pozicija ruku. Moja pozicija ruku je ove širine, ali to uopšte ne smatram da je nešto oficijalno dobro. Mnogi drže ruke i ovako, opet, to zavisi dosta i od mobilnosti, ali i od oblika gornjeg dela tela. Ono što je u tome suština je stabilan gornji deo tela, kao što smo malo pre pričali, dakle da je sve utegnuto, da se dijafragma podigne, da se stomak uvuče, i da mi jednostavno kada čučnemo dole da se ne polomimo pre nego što se podignemo, nego da ta tenzija u telu preovlada i da se mi dignemo bez obzira na opterećenje, da se dignemo sa onim što možemo. Kada ulazimo pod stalak, pre svega bitno je da kad probacimo glavu dovedemo kukove ispod šipke. To je jedna od najčešćih grešaka kod početnika, jednostavno rade ovako iz pretklona ili hoće da prebace šipku napred i tako dalje. Ono što vam ja preporučujem, dakle, ili u raskoračnom ili u paralelnom stavu podigne šipku, izađeš malo iz stalka i to je to. E sada, šta je jako bitno da se zna u vezi zadnjeg čučnja u odnosu na sve ovo što smo pričali, kako dodaš eksterno opterećenje, tako ti se centar mase malo promeni i sada treba malo drugačije da se odnosiš prema celoj priči. Dakle, opet krećeš od stopala, oslonac je na celom stopalu i sada kada otvaraš kukove i kolena, moraš da brineš da ta tenzija gore ne dozvoli da se težište promeni, nego da jednostavno budeš jedan. Što znači, ovi zglobovi, da li oni stoje ovako, da li stoje ovako ravno, da li su ruke široko, treba da dozvole da malo šipku vučeš na sebe, samim tim kako postaješ jedno sa tom težinom, mnogo je manja verovatnoća da će ona da ti promeni težu, da će da te učini nestabilnim i tako dalje. Dakle, iz ove pozicije otvorit ću kolene i kukove u isto vreme, onda ću da odem kukovima nazad i to je ta neka finalna pozicija koju želim da dobijem u čučnju. Šta je karakteristično za ovu poziciju pre svega? Ona tamo ivica šipke ili ti puška je iznad sredine stopala. I to je jedina situacija kako ja mogu da budem u vinklu u ovoj vežbi, jer ukoliko mi je šipka ili ti puška, onaj kraj šipke iznad prednjeg dela stopala, to znači da me šipka vuče unapred. To znači da nešto neće valjati. Kod početnika nije toliko teško održati se u tom čučnju, ali ja sam siguran da kad dođe do većih kilaža, to će da krene da pada na napred. Kod zadnjeg čučnja treba razlikovati high bar poziciju, to je dakle pozicija gde šipku držimo na trapezima, pozicija u kojoj sam malo pre bio, možda dođeš s te strane, to je to. Evo, to je high bar pozicija i ona nam omogućuje da budemo nešto uspravniji kada čučimo. S druge strane, low bar pozicija je ovde negde. Treba dići laktove na gore zato što će u suštini šipka onda da bude na zadnjem ramenu. Ovo je, na primer, varijanta čučnja koju ja radim sve vreme zato što mi omogućuje da uđem više u kukove. Ako ste pratili prethodne klipove, znate da je meni zadnjica bila problem i da nisam znao da uđem u kukove, a i znate i vidite sad ovde na snimku da su mi kvadricepsi dosta jaki, kvad dominant sam čovek i jednostavno voleo bih da sve ide malo napred. Ali na ovaj način ja jednostavno uspem da uđem malo više u pretklon i na taj način da angažujem kukove i na taj način da osetim gde je kraj objema pokreta gluteusa, što je baš dobro. I to je to što se zadnjih čučnja tiče, obradili smo sve što treba, sva ostala načela važe isto kao kod air squata, isto je potpuno i uopšte kako god da uzmete opterećenje, treba da pratite ta načela, to je čučanj i to je nešto što nam je u stvari urođeno, jedna od prvih stvari koje ćemo uraditi nesvesno. Prednji čučanj je jedna druga varijacija koja nam omogućuje
da još malo više angažujemo kvadricepse i da oslonimo šipku na svoje telo. U osnovi to je ovako i to se zove front rack pozicija, ali postoje slučajevi kada pogotovo neki mnogo jaki powerlifteri nemaju dovoljno fleksibilnosti u zglobovima, pa onda drže šipku na ovaj način. Ja ne volim to, ne osjećam se stabilno, meni je mnogo bolje da se to drži tako i sve o čemu treba paziti mnogo jeste da šipka bude na ramenima. Dakle, nikako šipka ne sme biti na zglobovima, šipka mora da bude oslonjena na ramena i kako se spuštamo u čučanj, kao što smo rekli, to je nešto spravnija pozicija, ostala načela važe, mi treba da guramo malo laktove na gore. Ukoliko guramo laktove na gore, ta pozicija će biti još stabilnija i jednostavno nećemo se zanimati time da li će tek da nam ispadne ili neće. Takođe važe sva ostala načela, valsava, manevar, pozicija stopala, otvaranje kukova i kolena i sve ostalo. Još jedna varijacija čučnja sa šipkom koju želim da prođemo je overhead squat ili ti čučan sa šipkom iznad glave. To je apsolutni test za mobilnost celog tela zato što od ručnih zglobova od ozgo testira ramena, grudni koš, kor, kukove, kolena, zglobove na noga i sve ostalo, dakle, to je nešto što se koristi u weightliftingu, ali i sve više u funkcionalnom treningu, a i kad čovjek pogleda da mnogo često treba da radi čučnjeve, dobro imati dosta varijacija, zato što jednostavno onda iz dana u dan možeš nešto slično da radiš, a opet dovoljno drugačije da bude i zanimljivo i korisno u nekom drugom pravcu. Ono što treba znati kod overhead čučnja, pre svega je da treba zauzeti dobru, stabilnu overhead poziciju, gde jednostavno guramo šipku, a ne zaglavljujemo na pozadi ramena, što znači otprilike tu sam i sada guram šipku na gore i šipka mi iznad ose tela, to je veoma važna stvar. Stav će vjerojatno biti malo širi zato što treba uspravan da budem i evo, dole sam, gore sam. Sve vrijeme držim šipku, dakle ona ne sme da ima inerciju na nazad, a da me bole ramena, nego sam tu i vraćam. I to je to. Tako izvodimo overhead čučanj i odmah da kažem da ukoliko ne postoje uslovi i u ramenima i u svemu ostalom da se radi overhead čučanj, treba ga preskakati i raditi na mobilnosti sa mnogo malim opterećenjem, parcijalnim pokretima itd. dok sve to ne postane realno i dok ne bude više iskustva u treningu i u volumenu da telo to može da izdrži. Još jednu samu varijantu čučnja želim da prođemo, a to je split squat ili jednonožni čučanj koji može da bude jako koristan kod mnogih kojima ide teško da nauče, nemaju mobilnost i mnogo toga drugoga, naravno može da bude i varijacija, pre svega za jačanje kvadricepsa. Da znate čisto da je čučanj vežba za kvadriceps, dakle 90% je kvadriceps i kada vidite one devojke sa jakim lumbalnim krivinama da rade mnogo čučnjeva i kažu da rade zadnjicu, to nije istina. To nije istina, jednostavno one zadnjicu imaju genetski, zadnjica se u čučnju koristi, ali nikako čučanj nije vežba za zadnjicu, to je apsolutno kvadriceps. Dominantna vežba. I split squat je dokaz za to. Dakle, zadnja noga stoji ovako da se ne bi gurao. Ovo uopšte nije dobra pozicija za nožne prste da se pomažem zadnjom nogom i treba biti realan. Što je veće ovo povišenje, to je vežba teža. Dakle, možeš krenuti sa zemlje, raditi split squat ovako, a kasnije kada imaš više snage, raditi ga ovako. Ono što treba znati ovde jeste da treba malo napred da se nagneš, zato što ukoliko si previše nazad, zadnju nogu moraš da koristiš. Tako da, grudna kost ili sternum treba da ide napred na koleno i to je to. I opet sada, mala nijansa postoji, ako sam malo uspravniji i na prednjoj nozi sam, to će biti samo kvadriceps. Koliko dozvolim sebi da odem u pretklon i da uđe malo u kuk, sigurno da ću aktivirati zadnjicu, ovaj guz od ove prednje noge, jeli, koja je napred. Ali to su male varijacije, opet razmišljajte na način da gluteusi rade ovako, da rade ekstenziju u kuku, tako da ukoliko želite da pogodite gluteuse, radite pre svega glute bridge i hip thrust. I što se tiče split squata, naravno na razno razne načine se čovjek može opteretiti. Ne bih voleo da držite pogotovo na početnom nivou šipku na leđima, ali dva tega u rukama ili nešto ovde u front rack poziciji, da li su to dva kettlebella, da li je to neka šipka koju držite kontrolisano, sve može, u svakom slučaju vrlo je
bitno podesiti i odstojanje između ove klupe ili na čemu već držite zadnju nogu i prednje noge, kao i težinu i sve ostalo da bi mogao da se radi kvadriceps i da bi sve to bilo kako treba. Važan deo priče o čučnju je da ga treba doživljavati pre svega kao veštinu. Kada si na početku, kada učiš čučen, treba da čučiš svaki dan, treba što više da provodiš čučeći, kao ona priča sa početka videa, kao malo dete, i sve što radiš nekako, mnogo je bolje da sedneš na svoje pete i tako vežbaš fleksibilnost u zglobovima, kolenima, kukovima, leđima i svemu ostalom, nego da sedneš na stolicu, da prekineš dotok krvi i da jednostavno zaboraviš na svoje telo par sati. Mnogo je bolja varijanta raditi stvari aktivno ili naravno ukoliko nemaš tu poziciju u životu, onda treba na svakih pola sata, sat ustajati, razmrdavati to i na taj način će čučen da postaje sve bolje. Naravno da je to veština, a onda na osnovu te veštine i na osnovu velikog volumena u dobrom pokretu, telo će da ojača, mozak će da dozvoli više mobilnosti, zglobovima, tetivama i svemu ostalom, i onda će čučen da krene da postaje dobar. S tog trenutka volumen možda može i da se smanji, da se intenzitet pojača i tako sa nekog većeg broja ponavljanja, gde u stvari vežbamo čučenj kao veštinu, možemo da siđemo na, primer, 6 i manje ponavljanja, gde ćemo se koncentrisati na to da se stvarno opterećujemo i da postanemo jako dobri u tome da nas telo sluša. Evo moje kratke priče u vezi čučnja. Ja sam u suštini posle dosta godina, pre svega bavljenja košarkom, a onda i bavljenja treningom u teretani, mislio da imam jake noge. To je jedan veliki mit. Ljudi kažu ne moram da radim noge zato što su mi noge jake. Čučanj nije samo u nogama, čučanj je sistem svih zglobova, mišića i svega ostalog u telu i jednostavno to u stvari meri funkcionalnost našeg tela. Tako da svako treba da radi čučnjeve i svako treba da ih radi veoma često. Ja sam nekoliko godina bukvalno imao plato na oko 130 kila, 125, sve zavisi kakav mi je dan, ne radeći baš čučanj kako treba, a u isto vreme često sam imao probleme sa leđima, jer nisam poštovao one stvari o kojima sam vam pričao u ovom videu, tako da jednostavno dok nisam se posvetio celoj toj priči dosta i dok nisam krenuo da čučim svaki dan, nije bilo uslova da moje telo krene da razume taj pokret kako treba, samim tim ja da napredujem, ali dobro mi je išlo u tome da zavaravam sebe, tako da ono, prošlo je nekoliko godina, zato vama ovo pričam da se vama to ne bi desilo. Uz to, na mom telu je postojala jedna velika rupa, a to je bila zadnjica. Donja leđa su prihvatala gotovo veći deo opterećenja, kako u mrtvim dizanjima i bilo kojim pretklonima, pa tako i u čučnjevima, zato što sam išao uspravno u čučanj, i onda ta lumbalna krivina, koliko god malo da je imala u tom trenutku, patila je, zato što znamo i sami da ako je nešto ovako krivo kao luk iz koga se ispucavaju strele, ako imamo pritisak od ozgo i od ozdo, to sigurno nije dobro i sigurno da ta neka tačka ili ti L5-S1 najviše pati, i o tome sam dosta pričao u onom videu koji se odnosi na donja leđa, evo ga tu, tako da ono, slobodno pogledajte i ako imate, ako nemate problema sa leđima, mislim da je korisno informisati se u tom smislu. E sad, kako se odnositi prema čučnju ukoliko postoji neki od problema funkcionalnih? Onaj koji ima problema sa kolenima, moj najtopliji predlog je da opet nastavi da radi čučnjeve, zato što kolena ojačavaju tako što su kvadricepsi jaki i kolena prestaju da bole tako što su stabilna i jednostavno sve radi kako treba. Ipak, parcijalni deo pokreta koji ne boli je odličan da se s njime počne, pa da li ćete raditi polučučnjeve ili ćete raditi polučučanj u kome ćete da se zadržite, na vama je, a možda i jedna i druga varijacija mogu da rade, izaberite najbolju za sebe. U svakom slučaju, ukoliko vas leđa bole, verovatno da ćete raditi s manjim opterećenjem, da nećete stavljati opterećenje na sebe, nego da ćete ga držati u rukama, ili možda eventualno raditi trap bar deadlift, to je opet nešto na vama. Takođe, jedna dobra varijanta ako vas bole kolena jeste box squat, gde jednostavno ne morate da preuzmete svo opterećenje u dnu čučnja kolenima, nego se oslonite na boks i onda se sa njega dižete, a kolena jednostavno ostaju zaštićena i ne moraju da odu previše napred. Jer tako treba razmišljati, ako kolena idu napred, kvadricepsi moraju da rade dosta, ukoliko kolena ostaju u mestu, onda će raditi zadnji lanac, oslonit ćemo se na kukove i sve ostalo što je pozadi, samim tim možemo da sačuvamo kolena. I na kraju želim samo da sumiram ovu priču, zato što mislim da je važno i da će više da ostane u glavi. Čučanj treba da rade svi koji mogu da pokreću noge i koji mogu slobodno da hodaju svakodnevno. Treba da nađu svoju varijantu koju mogu da rade i što se tiče snage i što se tiče mobilnosti,
mobilnosti i što se tiče veštine i svega ostalog, naravno i uslova u kojima žive i tako dalje. Najbitnija stvar na celom stopalu i držati se stopalima za pod i kako krećemo da se otvaramo u kukovima i kolenima i to u isto vreme, da jednostavno celo telo držimo dovoljno utegnuto da ne prevagnemo ni napred ni nazad, a kamoli levo i desno. Da li radili prednji čučanj, zadnji čučanj, split squat, overhead squat ili bilo šta drugo, ista načela važe i jednostavno celo telo treba samo gledati kao jedan integralni organizam i jedan sistem koji može da se diže gore i dole preko nekoliko zglobova i dosta funkcionalno, što nama omogućuje da budemo super u životu svakodnevno i da obavljamo što lakše svakodnevne aktivnosti. Ne treba se opterećivati stvarima poput toga da kolena ne prelaze nivo prstiju. Rekli smo da svako ima neki svoj maksimalno pravilan čučanj, da to ne postoji da je univerzalno. Tako isto i dubina čučnja treba da bude praćena sa lumbalnom krivinom. Ne treba ići niže pa da se leđa izravnavaju ili ne daj Bože da budu okrugla na pozadi, to nikako ne treba. I polako sa opterećenjem, polako sa intenzitetom. 200 kila te neće povrediti ukoliko stigneš do 200 kila od 197, a ukoliko imaš 150 kila čučanj ili ne daj Bože 110 i staviš 200 kila na leđa da probaš nešto, sigurno da će nešto poći po zlu ili makar ćeš biti na dobrom putu pa će te čekati negde na sledećem mestu da ti leđa ili nešto drugo naprave problem. Znači samo polako, samo pametno i u suštini konstantno, to je najbitnije. Ukoliko nemaš uslova da imaš dobrog mentora, što je po meni osnova svega, zašto ja uvek kažem da je mnogo bolje platiti nekome ko je posvetio godine istražujući nešto da ti jednostavno sažvaće priču za male pare, to je u svakom slučaju najbolje. Ukoliko nemaš uslova za to, snimaj se sa svih strana, gledaj moje videe, ali gledaj i videe mnogih drugih, sada je YouTube pun svega toga, istražuj i na kraju krajeva nađi svoju varijantu dobrog čučnja, nađi kako se ti u tome dobro osjećaš i nađi način da u tome napreduješ tako da kolena, kukovi, leđa i sve rade kako treba. I to je ono što sam ja uradio za sebe i to smatram svojim najvećim napretkom u fizičkom smislu ikada u životu. Iako mnogima koji nemaju six pack to izgleda da je baš six pack, dakle nije, six pack će doći, otići će i tako dalje, a ja čučanj nikad neću izgubiti, sigurno da kad budem bio deda koji se osjeća kao baba i dalje ću moći da čučanj. Hvala vam ljudi na ovom praćenju svega, cele ove priče, velikoj podršci. Tako da onda ne propustite ništa jer ovo zvonce znači notifikacije. Ja vas sada pozdravljam, pozdravlja vas i Martin i moramo da se pohvalimo sa novim izgledom, novim kvalitetom naših videa. Tek smo počeli, brate. Vidimo se.